One su kolateralna šteta ovog društva, one su nesretnice, meni je žao njih, bez obzira što sad možda ću ih i uvrediti, možda ovdje u ovoj zemlji retko i gledam televizor, moguće da su one negde idoli mladim devojčicama, a ja ću negde da se potrudim da više ne budu, koliko god budu u mojoj moći, ne mogu sve da promenim ja, ali mogu tako malo pomalo da menjam ljudsku svest, lepše je da im bude idol neka žena koja propagira borbenost, koja kaže pa žena sve može u životu, ne kažem idite u kriminal, nego jednostavno ako sam ja mogla da opstanem u kriminalu, onda ti devojko možda budeš i direktor televizije, direktor firme, možda budeš moćna žena da